sebi nosi sve životne radosti. Kada igramo, osjećamo se slobodno i srećno. Narodi kojima je ples svakodnevnica imaju mnogo pozitivniji stav prema životu. Ako biste želili da igrate bolje i lepše od drugih, plesna škola je za vas. Međutim, ako želite da se profesionalno i ozbiljno bavite plesom, morate tu odluku doneti još u najranijem detinjstvu. Počela sam se baviti plesom od prvog razreda osnovne škole i krenula sam na ples zato što mnogo volim da igram, volim, to je zabavno, isti tako sličnom kondiciju. Već 14 godina se bavim plesom, s tim što sam učila jazz balet kod žene koja je završila jazz balet i modern ples na Londonskoj kraljevskoj akademiji. Pa najbolje od malih nogu. Znači, kao Smilja od malih nogu i još Ana, još jedna devojka. I mislim da je tada najbolje početi, ali kažem, može u bilo kom uzrastu da se krene. Da li rekreativno ili profesionalno, sve zavisi kako koga šta zanima. Upisao sam se na ples tako što nas je majka najboljeg mog drugara upisala tajno. Pa smo morali da odemo na tečaj plesa, onda smo otkrili sve njegove prednosti i dobre strane, a onda je sve išlo nekako nekim redosledom. Bio sam član revijskog ansambla, počeo sam da radim sa decom, bio sam aktivni takmičar, položio sam trenerski ispit i evo danas imam svoju plesnu školu i svoj klub u kome radimo sa preko 30 takmičarskih parova koji se tim aktivno bave. Reci mi, da li si ikada imao neprijatnosti zbog toga što si muškarac pa se baviš plesom? Ipak mi živimo u Beogradu gde je to onako malo kao, ipak nije uobičajena stvar. Pa nisam imao neprijatnosti jer u vreme kada sam išao u gimnaziju, svi smo se spremali celu godinu da idemo na matursko veče. Tako da iz razreda smo posle krenuli nas 6 parova koji smo otišli na tečaj plesa. Tako da nisam imao neprijatnosti, mislim, od početka je bilo sve bez problema. Druženje sa devojkama je ono iskustvo, znači, na kojima mislim da će da mi zavide mnogi, ali najlepše ono, u lepom društvu uvek je zanimljivo i raditi. Drugari svi, znači, koji kad im kažem da idem na ples, trenizi, ovo ono, svi su oduševljeni, kao ja, kako ideš, kako ti je, šta radiš. Ono, kako plešeš, ja pokaži nam, odigre nešto, ono, tako. Naravno i po diskotekama, znači, kad se ode negde na rođendanima, opet je zanimljivo, znači, igrati nešto, nego ono, kao, zabiti se u ćošak ili sesti, kao pio, ono. Mnogo je ljudi koji lepo igraju. Možda zbog toga profesija igrač ne zvuči ozbiljno kao profesija pravnika. Ipak ovim poslom moguće je baviti se čak i u našoj zemlji i to veoma uspešno. Ovo što ovde trenutno radimo je dance show, ali da bi se preživelo to moraju biti nastupi sa strane. Ekipa je više manje vezana za takmičenja sama, jer to dosta su velike pripreme, koreografija se radi po 6 meseci unapred pre takmičenja, što dosta angažuje, tako da devojke i mladići nisu mogućnosti da učestvuju na bilo kojim drugim nastupima.
mešao i osnovi džez balet sa kombinacijom elemenata iz drugih plesova, prvenstveno težina iz ritmike. Nažalost, naši ljudi još uvijek samo dolaze na utakmice da gledaju košarkaše, ali nadamo se da će u skori vreme naučiti da to treba i spektakl da bude. Šta sve treba da ima jedna cheerleadersica? Cheerleadersica, nažalost, ne kao kod show dance-a, mora dobro da izgleda. Nakon toga ide tehnika, snaga, jer za sve ona podizanja, računajući smo jedini tim u Srbiji i Crnoj Gori koja ima podizanja koje američke cheerleadersice rade, potrebna je izuzetna snaga. Svaki istorijski period obeležili su različiti stilovi i načini igranja. Ples je u savremenom dobu doživeo ekspanziju zahvaljujući filmu. Olivia Newton-John i John Travolta razdrmali su svet 70. Godina filmom Briljantin. Usledili su Groznica subotnje večeri, Flash Dance, Prljavi ples. Koji prate modne trendove znaju da je proteklih nekoliko godina aktuelan retro. Vraća se moda 70-ih i 80-ih. Nosi se odeća za koju je bilo nezamislivo da će ponovo izaći na ulice. Napadna šminka, šljokice i dobra disko muzika sasvim su dovoljan razlog da konačno zaigrate. Kako izgleda jedan trening plesa? Sportski ples je sport, kao znači, i mnogi drugi sportovi, tako da ima više delova koji su neophodni da bi plesač mogao time dobro uspešno se baviti. Znači, mora da ima kondicioni deo treninga koji obuhvata i zagrevanje, i stretching, i fitness, i aerobik, i klasično kondiciono zagrevanje. Ima tehnički deo treninga na kome se prelaze određeni plesovi i određene koreografije. Naravno, imaju vežbovni deo kada moraju da to isplesavaju, da uvežbavaju, da stiču kondiciju i naravno moraju da misle o svom izgledu, o svom ponašanju,
o svom delu na sceni, jer ples je scenski sport, tako da moram misliti na svoj scenski izgled na nekom jako bitnom mestu. Priča se da će se ples uvesti kao olimpijska disciplina. Da, on je već na olimpijskim igrama u Australiji bio onako kao pokusni sport, da kažem tako, pokazan je revijalno gde je preko 800 plesača igralo na stadionu na samom zatvaranju i mi očekujemo da će se već od sledećih olimpijskih igara ući kao zvaničan sport. Pa ja mislim da je najveća nagrada koju smo osvojili je prvo mesto u Sloveniji. Dobili smo zlatni pehar. Ti i Marina ste partneri dosta dugo. Koliko je to? Pa 7 godina već plešemo zajedno i krećemo se po stranim zemljama, onda i ovde imamo znači, ta neka takmičenja svoje. A koja je tebi najdraža? Marina je rekla da je nju najdraža nagrada u Sloveniji koju ste osvojili na evropskom takmičenju. Prvo mesto. Pa da, znači u Sloveniji prvo mesto, isto znači na evropskom, a i kup Jugoslavije smo osvojili znači pre nedelju dana. Američka kultura promovisala je aerobik i fitness kao sportove koji vas dovode do idealne figure. Međutim, Amerikanke ipak nisu najzgodnije žene na svetu. U Brazilu devojke samo igraju i ne misle na kalorije. Ako ni posle ove emisije nemate želju da zaigrate, izgleda da je ipak pecanje vaš sport. Sa plesom je život mnogo lepši.